Hteli ili ne, znali ili ne znali, sviđalo nam se to ili ne, mi uvek komuniciramo. Sa sobom, sa prirodom, sa okolinom, sa nepoznatima i poznatima, bliskim i udaljenim članovima porodice, prijateljima, u školi, na ulici, u bioskopu i prodavnici, kolegama, nadređenima i podređenima, na poslu, dok se bavimo onim što volimo. Svaka naša reč, pokret ili ono što nacrtamo ili napišemo, kažemo telefonom, je komunikacija. Naučili smo da postoje različite vrste i načini komunikacije i da treba da primenjujete one najbolje u praksi. Setite se primjera na kojima se vidi način komuniciranja koji učesnici koriste. Test koji ste uradili i koji smo analizirali omogućio vam je da sami procenite koju vrstu komunikacije najviše koristite u svojim životima kada se radi o različitim situacijama, pa i poslovnim, i koliko ste uspešni. Naučili ste da postoji pasivna, agresivna i asertivna komunikacija. Ako ste pasivni, često ste žrtve i ne borite se za sebe. Ako ste asertivni, puni ste samopouzdanja i imate poštovanje za svoje i tuđe potrebe. Ako ste agresivni, često povređujete druge i izazivate konflikte. Podsjetili smo vas da se možete izražavati verbalno, neverbalno i pisano. Svi ovi načini komuniciranja predstavljaju vaše veštine značajne za život i za zapošljavanje. Veštine komunikacije mnogo govore o našim snagama i osobinama. Pomažu nam da uspemo u životu i u poslu kojim želimo da se bavimo, kao i da ostvarimo kvalitetne veze sa ljudima do kojih nam je stalo. Saznali ste zašto je važno biti asertivan i šta to govori o nama. To predstavlja naše samopoštovanje i samopouzdanje, kao i spremnost da sarađujemo i poštujemo potrebe drugih. To nam olakšava život. Zato neka vaš izbor ponašanja i komuniciranja bude asertivna komunikacija. Veštine komunikacije se uče, mi se možemo menjati i prilagođavati. Možemo vežbati i kontrolisati svoje ponašanje, jer su veštine komunikacije najvažnije kada tražimo posao i osamostaljujemo se.